Dobar dan, dobri ljudi. I ove godine će kao i svake godine biti nesretan Uskrs moronima koji slave. I bit će vrlo sretan Uskrs onima koji nisu moroni. Zašto? Zato što ako ljudi slave hebrejskog jevrejskog, kako god hoćete da izgovorite, učitelja, tako što će jesti svinjetinu, šunku. Pa to je naša tradicija. Naša tradicija je jednako da budemo nepismeni. Naša je tradicija... Ono, kao... Jo, pa to je naša tradicija, pa ću ja da pravim šunku. Dobar dan, dobro, gospođo, nema problema. Vi ćete po vašoj tradiciji praviti šunku, super. Jel vi, gospođo, idete na posao? Pa jesu, imam ja posao. Vi, gospođe, mislite da žene treba da glasaju? Vi mislite da je demokratija bolji sistem nego da bude sad, ne znam, kralj Vučić ili ne znam pojma koji kralj? Jeste, narod ima pravo da glasa. To ništa nije tradicionalno, ništa. To da žene imaju bilo kakva prava, u smislu politička prava, je kompletno nova izmišljotina. Sa kojom se ja slažem, by the way. Ali ako ćemo o tradiciji, pa to nije uopšte tradicionalno. Ili da se pita, recimo, za koga će da se uda, umjesto da baćo lepo odluči. Isto, to nije tradicija. Tako da, ako ćete se pozivati na tradiciju, pazite na šta sve ta tradicija ukazuje. Mislim, ono, ako nećete da se udate za onog za kog vaš baćo kaže, evo, udaćeš se za tog i nema ti druge i to je to. Ako mislite da je tradicija toga, da, ako mislite da vi treba same da izaberete za koga ćete se udati, pa čak i za muškarce za koga će se oženiti, onda ste manje više netradicionalni. Ali, nema veze. Zamislite za sekundu, zamislite samo u tim vašim molitvama, Jezu Kristi, hojo. Zamislite za sekundu da je Bog pravedan. Za par sekundi. I da je čitavu bolnicu napunio se ljudima koji nisu onako neki smrtni greh. Znači, ono, okej, okay, jeli ste svinje, ali oprostit ću vam. Ali, sve što treba da radite je da se pokajete. Sve što treba da radite je da slavite Uskrs ovako kao čiče iz rogače sa limunom, smudijem, da vidite kako možete da se poboljšate. Isto kao što ste našli demokratiju, isto kao što ste našli telefone, televizor, color televizor ili ne znam šta, umjesto crnog, belog i tako. Znači, zamislite kad bi Bog bio pravedan, nekad je, joj, maču dobio infarkt, joj, majka dobila leukemiju, joj, kako leukemija boli. Okej, dobro. I šta sad, zavisite za sekundu da je Bog pravedan i da kaže, pa nema problema, ono kao, to je bilo samo upozorenje za ljude koji me ne slušaju. Ne morate oko toga suviše da se brinete. Evo, činite kako radi Čiče iz rogače, koji je, možda ću napraviti o tome neki drugi video, bio u bolnici 2 dana u svom životu. 2 dana. Od toga jedan dan je bilo na prevaru, zato što su mi vadili krajnike, jer u to doba su se krajnici vadili, ono kao, ja, pa to treba izvaditi, malo upadu krajnika, treba izvaditi krajnike, joj, boli me noga, u ceci nogu. To nisu radili i srčanim bolesnicima, joj, imam anginu pectoris. Evo ti nož u rebra i nećeš više imati anginu pectoris. Mislim, ljudi koji to rade, ali dobro, na stranu. Sad ću ovo napuniti vodom da brbljam. Da, o nepotrebnosti hirurgije. Znači, ja sam bio dva dana. Drugi dan mi je otpalo ovo rame i slomio sam 7 pršljenova. 7 kičmenih pršljenova. Pao sam sa bicikla tako da sam slomio 7 kičmenih pršljenova. Ja treba da slovim 7 kičmenih pršljenova da bih završio u bolnici. Nemoj tako da pričaš,
tebi nešto da se dogodi. Nemoj crtati vraga. Može i tebi nešto da se dogodi. Posle nemoj ti sad... Ne, neće se dogoditi od toga što brbljam. Mogu da brbljam koliko god hoću. Znate od čega se dogodi? Kad ne slušate po ono Boga Oca i kao... A, da, Bog je pravedan, ali onako polupravedan. Okej, okay, ajde sad da zamislimo da je stvarno Bog onako kompletno, kompletno pravedan. I da kaže, ja, ok, lepo sam vam rekao i napisao na početku Biblije, ispričao, vi ste posle napisali ili šta ste radili, priču o Adamu i Evi i kako su živeli u čemu? U rajskoj klanici? A ne, čekaj, nije klanica, ne mogu da se setim. Gde su to živeli Adam i Eva? A, u rajskom vrtu? A, u rajskoj bašti? A, ček, šta je to? Šta to raste u bašti? Rastu životinje, pa se kolju. Znači, u raju imate ove koljače i svinja kad ide u raju. Ona je tamo, nije u raju da bi uživala, nego da bi bila zaklana zbog vas i skiči. I majka svinja se porađa jednom, dva put godišnje, već ne znam koliko je ono svinje, znam da su krave 9 meseci, da bi vama dala male svinjice kako biste ih vi klali za Uskrs i tako da ispečete prase. Tako izgleda raj. To je raj za svinju. Ne, raj je za svakoga. I raj je rajska bašta i sve živo. I Bog vam je sve to dao i ispričao i vi ste... Jaja šunku. I onda posle, joj, bacio, bole u bubrega. Joj, leukemija. Joj, srce, joj, angina. Joj, au, uf, imam okoštale vene. Joj, idem u bolnicu, nešto mi je bilo, dobio sam multiplu sklerozu. Debili. Apsolutno debili. Jedan do drugog. Sve bolesti koje apsolutno ne možete dobiti na ovome. Pomešate spanac, banane, šta sam uopšte stavio? Limon, da. I sad sam gore stavio muzlija da mi bude onako više kao neko jelo hranljivo ili šta već radim. I stavit ću ga na mešalicu. Samo ga treba poklopiti. I idem da se bavim svojim zdravim životom. Joj, neće svako da se baviš zdravim životom. Znate što je zdrav život? Stavim lepu muziku ili slušam emisije, budem 2-3 sata na biciklu, fenomenalan je dan, znači totalno sunčan divan. I evo, ja posvećujem deo tog dana vama, da bih mogao vama da objasnim kako se živi dobar život. I treba mi društvo, treba mi da ja imam s nekim ovo da podelim. I u celoj toj priči, kada imate nešto tako fenomenalno, sve što vam nedostaje je društvo, zato što ima previše budala koji, joj, ja volim šunku, ili ja sam u jevrejskoj veri, pa ću se slavim Passover kako smo prošli kroz ovaj pustinju, tako što ću ja jesti neku govedinu i ne znam šta. Ljudi, rajska bašta, najjednostavnije, čitate Bibliju, ovo je napisao i Bog Otac, eto, vaša, ovo je vaša hrana. Svo voće sveta, sve ove, svako seed, kako se kaže, semenje, sve živo, pošto je ona Biblija na engleskom napisana, jeli? Svako semenje, sve živo. To je vaša hrana, evo vam, sve što rađa, drvo, sve što raste iz zemlje je vaša hrana. I šta su ljudi posle? Onako ja volim šunku. Ja ću da slavim Isusa tako što ću jesti šunku. Joj, leukemija! Joj, kako! Joj, multipla skleroza me uhvatila, pa ću da budem invalid. Koji kurac? Uj, izvinjam se zbog spona. A ne vas. Zašto? Zašto biti invalid? Zašto? O, tako smo na
navikli, tako ovaj, moji kod kuće tako prave, pa ja volim da pojedem. Zašto? Koliko može teško biti napraviti neko jelo kako valja? Koliko može biti teško uživati u životu koju vam je Bog Otac poklonio? Ako ste već vernici, Bog Otac vam je poklonio život, vi ga tracite na klanje koje nije ni odobreno u njegovoj veri. Jedete svinjetinu, morate pogledati u Bibliji, mora imati životinje da biste pojeli razdvojene ove, razdvojeno kopito, da ste uopšte smeli da je pojedete. I to tek nakon što su ljudi prognani iz raja, ajde ako već jedete meso, malo pazite šta radite, znači može ovčetina i tako. Posle dođe Isus, kaže ja sam jaginje Božije, pogledajte bilo koju molitvu, završava se sa Agnus Dei. Jagnje Božije, jagnje Božije mi koljemo, simbol Isusa, nosite svakde onaj krst, podsjećate sebe kako ste, da ste bili tamo, vi biste bili jedna od tih osoba što bi razapela Isusa. Vi biste bili jedan od njih, vi svako nosi krst, niko ne nosi knjigu, niko ne nosi milostinju, niko ne nosi jabuku, niko ne nosi, simbol hrišćanstva je bila ona kao riba, ajde na stranu to. Ali riba zato što su to, ne zato što je Isus hlanio ljude ribom, nego zato što su to inicijali Isusa Hrista na grčkom. Reč za ribu na grčkom je isto što je inicijali Isusa Hrista. Čovjek Isus je stvorio hranu u pustinji, ljudi su posle izmislili da je to bila riba, stvorio je manu, znači ono napravio je nešto ovako, napravio neki smoothie, ne znam šta za ljude i podelio ljudima. Nema nigde da je Isus klao, da je Isus ne znam šta jeo, bla bla bla. On, od rajske bašte do Isusa svi, on, hej, evo vam, evo vam. Evo. Bog vam je dao raste, iz zemlje raste hrana za vas. Ne morate klati, a vi, klaću, klaću, joj, leukemija, klaću, klaću, lepe. O, boli me, šta me sve boli, joj, idem na operaciju, ovde mi je peti pršljen, pa ovaj, diskus hernija, o, diskus hernija, jeli, baš me čudi tako kako živite, ono, kao, Bog je zaista neprivedan, ko bi rekao, ljudi koji žive ceo dan u autu, hrane se, ono, stvarima od kojima im ne raste, kolagen, i onda posle jutra da uzmemo suplementaciju kolagena, o tom imam poseban video koji je to debilizam, i onda, gle čuda, o, diskus hernija, pa mislimo, ono, samo vi nastavite da radite gluposti. Ako mislite da je Bog pravedan, onda činite nešto pametno u svom životu.